Pisac koji je godinama bio na novinarskom hlebu, danas je umetnik koji ponovo piše istoriju. Njegovi romani izazivali su svađu između istoričara i pisaca, neki su čekali mesecima da dobiju dozvolu da budu predstavljeni u ženskom zatvoru, a jedan se našao i kao izborna lektira u mnogim srednjim školama u Srbiji. Ovo je samo delić biografije niškog pisca Branislava Jankovića, koji je i moj današnji gost. Dobrodošli u studio Južnih vesti. Hvala vam, bolje vas našao. Počela bih sa malom ovako rekapitulacijom svega što ste vi do sada uradili. Nisam mi toliko star pa da krenemo sa rekapitulacijom. Ne, to vam posla, ali je ono što ste uradili može da deluje kao da ste pisali više nego što ste se bavili novinarstvom. Vi ste počeli sa pisanjem o staroj paganskoj veri, ima u vašim romanima i nekog magijskog realizma. Tragali ste u jednom romanu za ubicom kneza Miloša Obrenovića, jedan ste roman i ženi posvetili, u jednom ste se ispovedili. Sad mene interesuje gde vodite čitaoce najnovijeg romana, ovaj Gvozdenih oblaka, gde ih pa, opet ih vodim u neku Srbiju 19. veka, sredina 19. veka, još uvek su Turci ovde, ponekad pomislim da nikada nisu ni otišli, ali ti Gvozdeni oblaci su, da kažem, jedan onako presek Srbije, ovih krajeva u stvari, Niša konkretno u 19. veku i možda presek našeg mentaliteta, naših naravi i mislim da se ništa nije promenilo. Tako da ljudi čitajući Gvozdene oblake vide ono što se dešava danas, vide sebe, vide ljude oko sebe, tako da se mnogi od nas, u stvari većina nas može naći u likovima Gvozdenih oblaka. A rekla sam da imate jedan roman koji ste posvetili ženi i pisali ste ga upravo i u ženi. Mislite ženi kao moji ženi ili ženama? Ženama. Ženi kao ženskom polu sam mislila i to je bilo u ženskom licu. Kako iz vašeg ugla izgleda svet, iz ugla žene? Pa ne znam, ja mislim da je to bolje pitanje za žene. Kako sam je uspio i da li sam uspio da uđem u žensku pamet? Verujte, kada neki muškarac kaže da poznaje žene, ja znam da je ili laže ili je budala. To niko nikad nije uspeo, pa nisam uspeo ni ja, ali sam, nadam se da sam se barem malo približio tome šta žene žele i šta žene misle. Po kritikama čitateljki izgleda da sam uspeo. A jeste, to bio jedan eksperiment, a sa druge strane i izazov veliki. Na svu sreću imao sam dobre insajdere, tako da to nije loše ispalo. Najveća stvar kod toga i najveći problem je, pošto opisujem žene u zatvoru i žene u manastiru, kako doći do podataka kakav se život tamo vodi, šta one u stvari rade tamo. Koliko dugo ste tragali za tim podacima? Znam da ste jednom prilikom rekli da biste napisali 300 stranica, pročitate 3000. Pa jeste, ako hoćete da vas ljudi ozbiljno shvati, ako hoćete da stavite sebe u red ozbiljnih pisaca, morate da se bavite činjenicama konkretno. E sad, ostatak je vaša mašta, koliko je ona dobra, vaša fikcija. Stvar je u tome da jednostavno morate da znate kakav je život monahinja, kakav je život iskušenica, da neko kada uzme knjigu i pročite i kaže kakve su ovo gluposti, ovo uopšte nije tačno. Znači, morate da dođete od tih podataka i da ti podaci budu pravi i da se oko tih podatak u ostalom vrti radnja. A vaš roman Suze svetog Nikole je širom Srbije izborna lektira. Je li za vas privilegija ili teret što ste pisac lektire, pošto je obično za učenike to teret? Pa nisam više učenik, tako da nije teret. Ja kažem, sada će više njih da me psuje, s obzirom da smo mi uvijek bili protiv lektire. Naravno da je uspeh, bez nikakve lažne skromnosti, kada neko od profesora stavi vaš roman u izbornu lektiru jer smatra da tu postoje nešto što vredi, što bi đaci trebalo da znaju, da nauče ili da pročitaju, tako da jesam ponosan. Ako je gordost greh, onda sam baš grešnik. Vi često pišete i o paganskim i nekim starim srpskim običajima. Šta je ono što vas je prvo povuklo ka tome da to počnete da istražujete i šta je ono zanimljivo što biste možda izdvojili, što ste saznali tokom toga? Pa dolazeći sada kod vas u autobusu, žena preko puta mene kaže šteta što nisam ponela vašu knjigu da mi potpišete. I postavila mi isto takvo pitanje, žena koju prvi put vidim u životu. Ja sam rekao da sve potiče od moje bake, moja baba Radmila, koja mi je pričala te neke
babske priče, te neke legende, te neke seoske stvari, i verovatno vam to ne ide uđe u karakter, u genu, ne znam šta, jednostavno piše o tome, volite te stvari, onda krenete da proučavate malo to, onda vidite da nisu baš neke stvari koje smo mi učili u školi, ili tačili da se ne podudaraju sa onim što ste vi otkrili, i onda krenete u potragu i onda dođete do nekih jako interesantnih stvari, a sa druge strane gledate da sačuvate te neke narodne običaje. Postoji to i kod Čajkanovića, postoji kod Sretena Petrovića, kod Anđelkovića, svih tih naših naučnika koji su se bavili ovim narodom i nasljeđem, ali niko neće to uzeti da čita. A ja se nadam da sam kroz roman uspeo da približim ljudima da lakše saznaju neke stvari, da lakše dođu do toga. Ima li neki običaj koji mislite da bi nam danas možda koristio, a koji smo zaboravili? Pa nisu mi zaboravili. Mi dalje koristimo sve te običaje, samo ne znamo čemu služe. Eto, čuli smo da tako treba. Znate, uradi to, tako treba, a uopšte se ne pitamo zašto tako treba, zbog čega je tako trebalo. Sve te paganske običaje mi dan danas radimo, što je dobro. I onda jedni su protiv hrane na grobljima, drugi su za hranu na grobljima. To je kult predaka, običan kult predaka, gde mi mislimo, gde su Srbi uvijek misli, da smrt ne postoji. Jednostavno da su preci živi, da treba da ih umilostivimo i da ih se setimo time što iznosimo darove na groblje. Nemam ništa protiv toga. A rekli si na jednoj promociji da bi vas zapalili da ste pisali nekoliko vekova ranije, pa me sad zanima šta bi danas simbolično predstavljala ta lomača u današnje vreme? Pa u današnje vreme, pa ne znam, nema više ni jeretika, nema više ni ljudi koji će da beže pred crkvom, pred inkvizicijom, sada više bežimo pred politikom i vlastima. Ali danas nema, bilo bi sjajno da mi crkva napravi neku dobru reklamu, ali to oni neće da urade. Poslednji koji je dobio dobru reklamu je Dan Brown sa svojim Da Vinčijevim kodom. Mislim da je danas sve dozvoljeno, da danas ako može da priča, radi, piše šta god hoće, što po meni nisam konzervativac, ali s jedne strane nije dobro, jer u masi toga prouče se puno toga lošeg. I onda publika mora da bira mnogo strožije. Pa, publika je pogubljena, znate, kad vi publici date 10 loših stvari, u tih 10 postoji možda jedna dobra, znate šta, vrlo je, stvar je sreće da se neko uhvati za tu dobru. A voljela bi malo da popričamo i o radiodramama, vi ste nagrađivani za radiodrame, pa da napravimo tu neku razliku između pisanja radiodrame i romana, i da li mislite da postoji neka bojazan da će više ljudi u budućnosti slušati nego čitati, da će se izgubiti to staro dobro čitanje? Čitanje se nikad neće izgubiti, koliko god mi pričali da se manje čita, to apsolutno nije tačno. Kada čujete da neki pisac kaže da ima problem jer se manje čita, on ima problem da se ne čitaju njegove knjige. Tako da moje se čitaju i znam puno mojih kolega čije se knjige čitaju, tako da nema problema sa čitaocima. A što se tiče radio drama, pa ja volim da pišem drame. Volim eto taj neki tu duo drame uglavnom, one su i nagrađivane. Jedan na jedan. Gde morate da sažmete sve ono što u romanu možete da raširite i da rasplinete u radiodrami, uopšte u drami predstavi nekoj, morate da sažmete i da, ne znam, u sat vremena imate i zaplet i peripetiju i uvod i zaključak i razradu i kulminaciju i Boga iz mašine i ubistvo i rađenje, tako da su radiodrame veliki, veliki izazov. A vi ste ušli u pozorišni svet, u Jagodini je postavljena vaša drama Dve duše Gvozdana Milića. Da li može možda niška publika da očekuje da će biti postavljena neka drama koju ćemo gledati u Narodnom pozorištu? O ne, još nisam kontaktirao, skoro sam napisao jednu dramu i čekam jesen da odem do upravnika Spasoja da popričamo nešto o tome. Šans uvijek postoji, nemam pojma. Iskreno nisam ni bio, nisam ni ponudio još ništa. Tako da sasvim moguće. Da, publika kaže da bi to volela da vidi. Volio bih ja da to publika vidi, jer cilj svakog autora jeste da ga čitaju, da ga gledaju, da ga
da ga slušaju, jer mi u osnovu radimo to da zbog sobstvenog egzibicionizma ili da bi se dopali ljudima, ali u svakom slučaju ne radimo to za sebe. Da radimo za sebe, pisali bi dnevnik i čuvali ga ispod kreveta. Uh-huh. A da li imate nekih možda scenarističkih ambicija i da li biste insistirali ako bi se nešto pisali da vi pišete i scenariju? Da li ćemo vas možda i gledati? Možda, ali ne sam da pričam o tome. Znači postoje... pa postoji. Postoji, postoji nešto, vidit ćemo. Vidit ćemo isto od septembra. Koji septembar obećava? Uh-huh. Znači na jesen možemo svašta da očekujemo. Svašta dobro. Da. Da. E sad bih malo voljela da pričamo i o ovom našem, vašem bivšem, o mom sadašnjem pozivu, to je novinarstvo. Markis je rekao da mu je novinarstvo pomoglo da preciznije, da bude preciznije u tom pisanju. Da li je ista situacija i kod vas ili pa neko drugo? Pa jeste, postali ste pismeni, upoznali ste više ljudi, upoznali ste ljude interesantne koji mogu da vam budu uzori, koji mogu da vam budu inspiracija, koji mogu da vam kažu nešto što ne znate ili ne možete negdje da nađete. Upoznali ste puno direktora biblioteka, tako da možete da držite promocije. Da sam pekar, verovatno bih opet bio pisac, da sam lekar, opet bih verovatno bio pisac. Mislim da taj nerv pisca mora da izađe nekad, bez obzira šta radi u životu. Tako da novinarstvo nije nešto mi pomoglo mi u tim nekim možda tehničkim stvarima. Nisam ja postao ni pametniji, nisam postao ni maštovitiji, ni ti bolji pisac time što sam bio novinar. U osnovom, verujte mi da ima više pravnika među piscima nego novinara. A šta bi trebalo da se desi da vas ponovo vidimo u novinarstvu? Ne postoji. To ne postoji. Ne postoji taj novac, ne postoji ta redakcija, ne postoje ništa što bi me natjelo da se ja vratim. A to je rekao Markes, vi ste pomenuli Markesa, ali ne znam ko je rekao da je novinarstvo sjajan posao ako se ostavi na vreme. Tako da nekad pričamo o tim godinama kao godinama koje su pojeli skakavci. Ali onda shvatim da je jednostavno moralo to da se desi, jer sam poprilično zagovornik tog nekog fatalizma da neke stvari koje su se desile su se baš na vreme, neke stvari koje se nisu desile nije ni trebalo da se dese, tako da sam ja to morao da prođem, tu golgotu novinarstva, da bih postao pisac. A kako je ono danas kad ga poredite sa tim godinama kada ste vi pa bili? Pa ne znam, mislim da danas nema. Cela ta priča o zavisnom i nezavisnom novinarstvu je uvijek bila smešna. Postoji objektivno, neobjektivno, to je u redu. Objektivno zavisi od toga za koju redakciju radite, ko vas plaća. Cela stvar je u tome ko vas plaća. Ne možete vi da vam je sponsor Coca-Cola i vi da pišete o tome kako se, ne znam, 10 njih potrovalo od Coca-Cola, nećete više imati reklamu. Znači, sve zavisi, praktično mediji su postali pa propaganda velikih firmi ili stranaka ili firmi ili kompanija od kojih jednostavno zavisi, niko ne postoji država, čak i ako država finansira novinarstvo ili neku redakciju, pa i politika te države utiče na novinare, tako da mislim da smo mi tih 90-ih imali više slobode. E sad, volila bih da vas pitam, vi često govorite o tome, o književnim kritičarima, da li oni uopšte danas postoje? Pa je zato to i moje pitanje. Da li vi mislite da književni kritičari danas uopšte postoje ili vam je publika veći kritičar od bilo kakvog kritičara? Mnogo je velika tema. Postoje li književni kritičari? Kakvi su književni kritičari? Da li su dobri? Jedan je Jovan Skerlić. Ovi današnji su ovakvi ili onakvi, da li ja imam prijatelja među njima koji će lepo da piše moji knjizi ili nemam. Nema više praktično negativne kritike. Znate, onda tu imamo društvene mreže gde svako od nas može da bude kritičar. Skoro je neko rekao kao društvene mreže su jedini mediji gde svako ko ništa u životu nije uradio može da kritikuje jednog Tolstoja, Dostojevskog ili pomenutog Markesa. Tako da književna kritika je potrebna, nema je već odavno, mislim da je više nikad neće ni biti, ali to rekao ste, najbitnije da se sud čitalaca i da mi jednostavno ih pišemo zbog njih. Lepo je kada neko tih književnih kritičara napiše i pohvali vašu knjigu, ali šta to vredi kada tu knjigu niko ne kupuje, niti je
čita. Mislim, divno da vas pohvale, da kažu, to je fenomeno što ste napisali, onda uđete u knjižaru i kao, kako se prodaje knjiga, pa niko je ne kupuje. S druge strane, opet imamo jednu apsurdnu situaciju da se knjige, da se najbolje prodaju knjige koje su slabog kvaliteta ili je to neka jeftina književnost, jeftina, uslovno rečeno, mislim, po kvalitetu jeftina, ne po ceni. Tako da je to, kao što rekao, široka, velika tema o kojoj možemo cijele noći da raspravljamo i na koju nikad nećemo da dobijemo odgovor. Da, i zaključak. E sad, volio bih samo pred krajem emisije da pomenem ono što radite osim pisanja. Imali ste kreativne radionice te pisanja. Jeste, imam i sad u Lapovu, svake nedelje idem za Lapovu, imam letnju kreativnu radionicu pisanja za klince i to ide super. I klinci su baš neko ko želi da uči, ko hoće da uči, neko ko hoće da sazna nešto više. Svaka škola i jeste tu da bismo nešto novo saznali. Klinci su super, ne plašim se za nove pisce, ne plašim se za čitaoce. Jednostavno, mala zemlja, puno pisaca, ali ima dosta toga kvalitetnog. Tako da ni najmanja bojazan ne postoji da će književnost ove zemlje propasti. A koliko je tu rad bitan, koliko talenat i da li je već izašao neki pisac iz tih radionica? Ovo su klinici, oni tek počinju da ulaze u taj svet, zavisno od toga koliko ih sve to zanima, da li će ostati u tome ili neće, ali morat će puno da rade. Talenat pod broj 1. Znate šta, talenat za sve treba. Mogu ja da šutiram dobro loptu, ali nikad neću biti Messi. Mogu ja da dan noć radim, da slikam, da sviram violinu, ali nikad neću biti Jovan Kolunčija ili naš Nemanja Radulović. Mada se ubijem od posla. Morate da, niko neće postati dobar pisac ako uzme, piše, ali to ne radi kako treba. Za sve postoji talenat. Kao ono, 1% talenat i 99% rada. Ali taj 1% mora da bude baš 1% i da sve podredite tome. I držim se onoga da svaki čovjek ima talent. Ne postoji čovjek bez talenta. Ne samo umetnosti za bilo šta. Neko zna da pravi dobro, Pinter dobro zna da pravi burad. Neko bi bio dobar mornar. Neko se snalazi sa životinjama dobro. Ono što je najgore je što 90% ljudi nikada ne nađe svoj talent i onda to dovodi do frustriranosti i o razmišljanju o promašanosti života. Da. Jedan ste od retkih pisaca koji je napravio i audio knjigu koja je namenjena slepim i slabovidim osobama. Kakva je reakcija bila? Kakvi su utisci? Pa nisam ja napravio tu knjigu. Rotary klub Medijana iz Niša je izrazila želju da kao poklon svim udruženjima, klubovima slepih i slabovidih lica u Srbiji pokloni. I pokrenuli su tu akciju, uzeli su Vetrove zla moju knjigu, Velja Petković, poznati niški novinar, je pročitao to, oni su to odštampano je to na Flash Memory i to se delilo i jako mi je drago što sam deo toga, što im nisam smetao dok su sve to radili, tako da super su naravno i mišljenja i utisci. I pozvao bih sve svoje kolege da to urade, ništa to ne znači nama, ali slepim i slobodnim licima i itekako puno znači. I za kraj samo da nam kažete, pošto očekujemo taj septembar, tu jesen, za koju ste svašta novo najavili, da li je možda u pripremi neki roman, da li pišete trenutno? Ne, Godine oblaci su izašli marta i ćemo se odmoriti od pisanja romana. Uvijek postoje nešto što držite negdje u rezervi, što je pola gotovo, što pišete u međuvremenu, jer vam se onaj prethodni smučio, izgrozio, pa su uzeli nešto novo da radite. To sve stoji, ali sigurno bar 2 godine će proći do novog romana. Nigde se ne žurim, imam sada neke druge planove. Super, hvala vam mnogo na gostovanju. Hvala vam. Vi ste gledali emisiju 15 minuta, moje ime je Jovana Adamović.